Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras imam jednu posebnu gošću. Ona je autor romana koji držim, on se zove Dnevnik jednog umiranja. To je knjiga o kojoj se dosta pričalo u prošle godini, ali priča se i ove godine. Ja sam jedva došla do svog primjerka. Zašto je to tako? Ispričat će nam moja večerašnja gošća. Imali ste možda priliku da je upoznate i na sajmu knjiga ukoliko ste bili u oktobru. Moj gost večeras, Gordana Opalić, pisac i profesor srpskog jezika i književnosti. Dobroveče, dobro mi došli. Dobro veče, hvala na pozivu. Evo, mi smo se čule prvi put kada sam ja bila u potrazi za ovom sjajnom knjigom i nisam mogla nigde da je pronađem u Beogradu, ni u jednoj knjižari. Znam da je rasprodata bila i u toku sajma, pa ne znam da li ste očekivali to baš. Pa moram priznati da nisam i za mene je bilo zaista veliko iznenađenje i zaista sam na taj podatak vrlo ponosna. Naime, izdavač ove knjige je Zavod za udžbenike i nastavna sredstva Istočno Novo Sarajevo i prosto je tehničke su ove prirode bili problemi zbog kojih knjiga nije odmah stigla u Akademijinu knjižaru gde se inače prodaje. Tako da, eto, drago mi je da ste uspeli da dođete do nje. Ona je od skora u prodaju u Akademijinoj knjižari, tako da može tamo da se pronađe, a u Republici Srpskoj je dostupna u svim knjižarama zavodovim i knjižara kultura. Tako da, eto. Rekli ste mi da ste vi samo jednog jutra ustali i rekli ja moram da napišem knjigu. I tako je ova knjiga nastala. Ali niste znali od uvek da ćete biti pisac? Ne, ja uopšte nisam sebe nikada videla kao pisca. Ja sam, nekako u šali uvek kažem, ja sam samo jedna nastavnica srpskog jezika i književnosti i to je moj posao, to je moj poziv u stvari u kome ja beskrajno uživam, nešto što volim. Međutim, pisanje je došlo tako nekako spontano, ja bih rekla, ničim neizazvano. Ja sam zaista ustala jedno jutro sa takvom potrebom da nešto napišem ili da umrem. To je bilo vezano za moj prvi roman, Mostovi u nama. Ovaj roman je ipak promišljeno nastajao nakon tog romana. Mnogo toga mi je prolazilo kroz glavu. Bio je tako neki period u kome sam ja intenzivno razmišljala o koleginici jednoj svojoj koja je, nažalost, preminula od raka dojke i nekako misleći na nju rodila se ideja i postavila sam sebi pitanje ima li čovjek pravo da bude srećan onda kada umire? Iz te negde premise, iz te rečenice je krenula priča, jedna rečenica, druga, jedan pasus, treći, peta stranica, deseto poglavlje i eto za nekih 6 meseci je ova knjiga bila gotova i eto tu je sada u svom životu, otišla je. Malo ćemo više da pričamo o knjizi. Ja opet neću puno da otkrijem da ne bi čitaocima bilo posle nezanimljivo da Da. čitaju. I sad neću da vas pitam da li ste očekivali uspeh. Jer valjda svi mi kad nešto radimo očekujemo nekakvu potvrdu, nekakav uspeh. Nego da li ste očekivali da će ovo delo toliko duboko introspektivno da deluje na sve vaše čitaoce? Pretpostavljam, komentare ste videli. Ja sam takođe tražila neki negativan komentar da vidim ima li neko ko je negativno okarakterisao ovu knjigu. Nisam uspela da ga nađem. Na mene je delovala onako prilično razarajuće, to sam vam i rekla. Dakle, uvukla me, sažvakala me i onda me izbacila napolje. A to mi se retko dešava. Da, uglavnom su takvi komentari koji dolaze do mene od čitalaca i ja sam zaista srećna što je ova knjiga našla put do čitalaca na taj način, jer ona i jeste pisana kao jedan vid, ajde da kažemo, upozorenja svim ženama na prvom mestu, jer ja zaista smatram da je ovo knjiga koju svaka žena mora da pročita, da je u redu voleti sebe i da je u redu staviti sebe na prvo mesto, jer ako nismo dobri za sebe, onda ne možemo biti dobri ni za koga. Tako da, kad posmatram ovu knjigu, ovo zapravo je jedna velika priča o ljubavi. Iako ona nosi naziv Dnevnik jednog umiranja, iako mi već na prvoj stranici saznajemo kako će se ova knjiga završiti, umiranje je tema ovoga romana, ali ona nikako i nipošto nije ni mračna, nije ni patetična. Ona je knjiga koja, to je knjiga koja će vas naterati da se dobro, dobro zamislite o tome kakav život živite, šta je to što vam je u životu važno i koliko volite sebe.
Da, onda ima malo taj naslov koji bi možda nekoga mogao i da odbije, ali ne, recimo, mene je privukao Dnevnik jednog umiranja sada da vidimo o čemu se tu reč. Zapravo radi se o mladoj ženi, relativno mladoj ženi koja saznaje da će uskoro umreti i jedino što je ostalo i jedino za što ima vremena je istina, a ona je u stvari čitavog života vodila jedan lažni život, je li tako? Tako. U stvari živela je nešto što ne osjeća. I sada, da li je te život u laži u stvari stvar samoodržanja? Laganje sebe, da li je to stvar samoodržanja? To je apsolutno. Kada nam život curi kao peščani sam. To je apsolutno tako. U pravu ste. Nekako uvijek nam je lakše da se napravimo da smo srećni, nego da priznamo sebi da smo duboko nesrećni i nezadovoljni. I to je u ljudskoj prirodi. Ja bih rekla da možda će psiholozi to bolje objasniti od mene, ali mislim da... Vi ste to odlično objasnili, zato vas i pitam. Da, mislim da, je to nešto što je potrebno da čovjek sam sa sobom osvesti. U trenucima najvećih, ajde da kažemo, padova ljudskih, a bolest jeste pad koji nas vrtoglavo vuče nadole, navodi nas na to da se zapitamo ko smo, šta smo, šta nam je u životu potrebno, od čega to bežimo. Ne postoji čovjek na ovome svijetu koji od nečega ne beži i svako od nas u prošlosti ima nešto što bi želeo da zaboravi ili što bi možda želeo da se nikada nije desilo ili što bi možda želeo da je proživeo, a nije. I u tom smislu, kada se suočimo sa rokom trajanja, a svi smo konačni, ali ona je možda konačnija od svih ostalih, ona zaista ima rok trajanja, onda je neumitno da potražimo odgovore na sva ta pitanja koliko god oni bili teški i bolni. A da bismo našli odgovore, moramo da se vratimo u mjesto odakle smo potekli. Jer da bismo znali gdje idemo, moramo da znamo odakle smo. Evo i vi i ja smo iz malih mjesta došli u Beograd. Ja ovdje smeštena u Majdanpek i vi ste odatle. Tako da to nije slučajno. Ja sam živjela u Majdanpeku. Ne mogu baš da kažem da sam iz Majdanpeka, ali živjela sam u Majdanpeku 12 godina i nekako sam željela ovom knjigom da odam i poštu i počast tom gradu koji polako nestaje. To je grad koga više, nažalost, nema. Taj grad u kome sam ja odrastala i živela neke svoje najlepše trenutke iz mladosti više ne postoji, nažalost. Ali vas je dosta odredilo to? Apsolutno da me je odredilo i negde kada se vratite u malu sredinu gde vas svi poznaju, mnogo je teško prihvatiti da ste se promenili i da su se promenili ljudi oko vas i da se promenio ambijent u koji ste se vratili. To negde dodatno, ja bih rekla, otežava Unin put kada se susreće sa ljudima koji su odredili njen život iz jedne potpuno druge perspektive i sa jednim iskustvom celoživotnim koje stoji iza nje. A ovdje je promašena ljubav, taj okidač. Tako je. Tako, htjela sam da pitam koja je to prelomna tačka kada imamo raskrsnicu i odemo, imamo levo, pravi put i desno imamo život koji živimo, živimo dužnosti, a ne ljubav. Da li je to ta prelomna tačka? Da li je uvek ljubav nekako, čak ako ne i na svesnom, onda bar na posvesnom nivou, razlog zašto mi odlazimo? Da, ljubav je uvek razlog, jer ljubav je razlog za život. Ljubav je razlog za život. Iz ljubavi dolazimo na ovaj svet. Jel tako? I to je nešto za čime tragamo čitavog života. I rekoh vam već na početku, ovo je roman o ljubavi. Univerzalnoj ljubavi. O univerzalnoj ljubavi koja se ovdje posmatra kroz majčinsku ljubav, kroz partnersku ljubav, kroz prijateljsku ljubav, kroz jednu izuzetno bolnu sestrinsku ljubav, a ljubav neostvarena, ona o kojoj je možda i posvećeno najviše mesta u ovom romanu, jeste okidač za Unu da dobro preispita svoj život i da dobro preispita svoje odluke. I koliko su zapravo odluke koje je donosila bile iz neke perspektive nerazumevanja sebe same, a koliko je na njih bila naterana okolnostima, životom, a koliko su zapravo izbori koje u životu pravimo, koliko nas oni određuju. Sad, da li su ispravni ili pogrešni, ali izbor je izbor. Jednom ga napraviti više nema nazad. Vrlo, vrlo teško se vraćamo, jel tako? Čak i da priznamo da smo na raskrsnici odabrali pogrešan put. Interesantna su ta bežanja i putovanja da bismo našli sebe, a u stvari smo sve dalje od sebe. Da li čovjek stvarno tim putovanjima i odlascima upravo trči od one svoje suštine? Zapravo to i jeste ovdje suština, neke, kažem, leitmotiv
vraćanje na ove, kako to danas vole da kažu, na fabrička podešavanja. Upravo to. To su ta mesta odakle dolazim. Jeste, ali to je bolest. Znate, bolest nas sve suoči sa konačnošću i vrati nas zaista na fabrička podešavanja. I u tim fabričkim podešavanjima onda zapravo spoznamo koliko smo bili srećni, a koliko smo bili nesrećni. Jer šta je život do splet sreće i tuge, sreće i nesreće, pravih i promašenih ljubavi, dobrih i pogrešnih izbora. I to je nešto sa čime čovjek mora prosto da živi. I to je nešto što nas vodi kroz život. Izbori koje napravimo, pa sad kakvi god da su, u jednom trenutku, kao što je evo kod Une slučaj, nju će prosto bolest i bliska smrt suočiti sa time da je napravila mnogo pogrešnih izbora u životu, ali da je za svaki od njih odgovorna sama. Evo sad dok pričate, da pomenemo i da je sad godišnjica smrti velikog Andrića koji je rekao kada jedno određeno stanje počne da vas muči, vi onda idite do apsurda, obesmislite sve da biste se spasili. Ona upravo to radi, obesmišljava tu ljubav koja bi svemu trebalo da smisao. U njenom slučaju ona mora da se obesmisli da bi se ona spasila. Pa može li se tu i naći spas na kraju? Mi u stvari saznajemo da ona, bez obzira što umire, evo kako je i rekao, kako je ovdje i naveo žiri, da li je moguće umirući nadrasti samu sebe, ona uspeva da objasni tu ljubav na kraju. Pa, samoj sebi. Uspeva da objasni tu ljubav. Znate, nekada, ja sam to čak i napisala tu, ne mora ljubav uvek da bude vatromet. Ne mora uvek ljubav da bude, znate, ono, vatra koja gori. Mi ovdje imamo i jednu izuzetnu lepu ljubavnu priču između Uninog supruga Petra i One, gdje imate ljubav koja je mirna, tiha, koja nudi sigurnost, koja vam daje utočište i koja daje smisao, predvidljiva. Zapravo. Predvidljiva, ali kako da vam kažem, i ono što je predvidljivo u životu nekada može da vam donese i spas i mir. A mi stalno hoćemo da treperimo u nekakvim strastima. Tako je. Tako je. To smo i pričali kad smo dolazili u studio, da nije suština u tome. Da ljudi često brkaju strast i istinsku ljubav. Yes. Sad, tanka je tu granica. Tanka je granica. A mislim da ne mogu jedno bez drugog ipak. Pa ne mogu. Ne mogu i ne treba ni da bude tako. Znate, istina je uvek negde na pola puta. Da, istina je tamo negde, jeste. I trebalo bi da budemo svi svesni da zaista ljubav je to što daje smisao svakom životu, ali da postoje različite vrste ljubavi i da postoje različiti ljudi koji na različite načine primaju i daju ljubav. I u tom smislu svako od nas je jedinka za sebe i ono što je za mene univerzalna ljubav za vas možda nije. Dobro, o tome i vaša junakinja govori. Evo, ja ću malo samo da otkrijem, ova ljubav o kojoj toliko pričamo jeste ljubav prema njenom muškarcu iz mladosti koji zapravo tako nije ni bio nikada istinski njen. To je bila neka platonska ljubav. Tako? I ona shvata da ona zapravo ima jedan deo srca za staru ljubav, a jednu za svog muža. I sada ta, tako kažem, te jedna podvojenost je, vrlo je teško živeti sa tim. Jeste. A i vi ste to odlično objasnili. Jeste. Moguće je. Moguće je. Ja zaista verujem u to da je moguće. Znate, imate neostvarenih ljubavi koje idealizujemo. Prosto i učitamo u njih priče kojih tamo nema, jer nam je potrebno da one postoje. Jer bez takvih priča život koji živimo bi možda bio potpuno isprazan. A opet sa druge strane imate onih ljubavi koje vam nude sigurnosti u kojima se osjećate, znate, ono, ušuškani i kao kad noga upadne bosa noga upadne u neki vuneni tepih, onako za gulica, znate, kao svila, gdje se osjećate prosto dobro. Iako ona ne nudi, ne znam, kakav vatromet i kakvu strast, ali svi tu ispunjeni i vi se tu osjećate dobro. Opet kažem, sve zavisi od čoveka, šta je to što u životu želimo, kakav nas karakter u krajnjem slučaju vodi kroz život. Una je osoba koja je uvek u svemu, ja bih rekla, se povlačila i odustajala. Dok nije odustala od svega što joj je u jednom trenutku bilo važno, a to je i ljubav, i porodica, i prijatelji, i započela jedan potpuno novi život. Ona je izmislila za sebe novi život kada dolazi u Beograd. I Petar je taj koji joj nudi taj novi život u kome se ona osjeća sigurno, jer bežeći od sopstvene prošlosti u kojoj je potpuno nesrećna i od koje je odustala svojim izborom.
jer prosto neke stvari, čitaćete knjigu pa ćete videti, mogla je da uradi drugačije, ali nije. Ona se prosto povukla. Uvek stavlja druge na prvo mesto. A da li je zaista mogla? Pričali smo i o fatalizmu i o sudbini. Da. Da li je to prosto odredilo tako njen život? Jednostavno nije mogla drugačije, čak i da je ona htela da bi se nešto isprečilo, da bi se dogodilo, jer da je trebalo da ostane tamo, da. Ostala bi. Pa ja nisam fatalista, ali... Da, nisam fatalista, ali verujem u neki, ajde da kažemo, kosmički sinhronicitet, da su sve stvari na ovom svetu na neki način povezane i da se sve stvari u životu dešavaju sa nekim razlogom i eto, kad krenemo uopšte od toga kako je ova knjiga otišla na konkurs gde je nagrađena, pa do toga kako je nastala i uopšte sve je to prosto meni još uvek i nadrealno i prosto se nekada pitam, pa dobro, da li je ovo zaista tako i da li je moguće da se sve tako dogodilo? A eto, dogodilo se i eto, uživam sada zaista u porukama koje svakodnevno dobijamo od svojih čitalaca. Poruke su sjajne. Vidim da su mnoge vaše čitateljke pisale kako su one zajedno sa Unom disale i uzdisale. Ja sam isto to doživjela. Kada god ona ostane bez daha, onda ostanem i ja. To je taj udarac u pleksus. I to je možda znak da je delo uspelo. A govorili ste o sinhronicitetu. Nije ljubav ako nije zauvek. To bi bila jedna isto poruka koju ova knjiga šalje. Kao kod Džarmuša, tako samo ljubavnici opstaju. Znam da volimo iste autore, pa moram i to da pomenem. I kad smo kod filma, mene je nevjerovatno podsjetilo ovo gde ste dali osobine strah, dakle ljubav i smrt imaju ljudske osobine. Nevjerovatno mi podsjetilo na Bergmanov Sedmi pečat i na Wendersove Anđele u nebu nad Berlinom. I interesantno je da je ovde smrt najracionalnija i najozbiljnija. Ljubav je nekako detinjasta. Strah opet previše razmišlja. Ali kada posmatramo, kada bismo analizirali uopšte ideju, jel tako, koju mi ljudi imamo o smrti, ljubavi i strahu, bar ih ja vidim tako. Meni je zaista ljubav lepršava. Ljubav je ta koja nudi život. Uvijek ljubav mlada. Je ta, da, tako je, večno mlada, optimistična. Ona nas vodi, ona nam trasira put kroz život i za nju smo spremni da učinimo sve. Pa čak i da napravimo pogrešne izbore u životu. Dobro, sa druge strane, tako sazremamo. Imate, tako je. Sa druge strane, strah je tu da nas čuva. Da nema straha, ja bih rekla da bi ovaj svet bio potpuno drugačije mesto. Ljudi srljaju inače, ali bez straha mislim da bi srljali još više i da bi bilo mnogo više polomljenih iz srca i mnogo manje, i to jest mnogo protraćenih života, ja bih rekla. Negde je strah taj koji nam daje odstupnicu, da odstupimo korak unazad, da razmislimo da li je to baš tako. On je za mene racionalan, ciničan, on je tu da nas podsjeti da smo zapravo svi smrtni, krhki i ranjivi. I da moramo toga da budemo uvek svesni ako želimo da sačuvamo svoje srce. Kao što je bolest opomena u stvari, da nismo nešto dobro uradili. A smrt kao koncept uopšte je šta drugo do čekanja. Od trenutka kada se rodimo, mi smo na sigurnom putu ka smrti i u želji da spoznamo, jel tako, svoju konačnost. I ona mora da bude strpljiva. Tako ste i opisali. Tako sam, ja i tako vidim. Tako je. Da ona čeka zapravo da se ima dosta vremena. Iako ponekad pomislimo, nema moje, ne znam, ja sam sada prešla, ne znam, 50, nema više vremena. Zapravo ima, ali mi smo izabrali da traćimo život. To je ono što je negde suština uopšte tih likova koje sam ja uvela u roman smišljeno, jer sam prosto želela da to budu mesta za predah. S obzirom da je roman izuzetno emotivno nabijen i da zaista negde u pojedinim delovima ljudi fizički ne mogu da udahnu. To je recimo ono što dobijam kao komentar, da ne mogu da pročitaju, da moraju da ostave, da bi mogli da prodišu. E, to su mesta gde zapravo pravimo, ja bih rekla, odmor od tih emocija. Mesta koja nas navode da promislimo o sebi, o sobstvenoj konačnosti, o izborima, o ljubavi, o tome šta nas u životu vodi, od čega u životu bežimo. Neverovatna mi je lakoća sa kojom ste opisali njeno opraštanje
od života, gde je ona sasvim spremna, kako kaže Crnjanski u onoj njegovoj pesmi, život nikad on nije naš. Da. Sa takvom lakoćom se vaša junakinja oprašta. Zbog čega vam je to bilo najteže? Najteže mi je bila, zaista. Ta scena mi je bila najteža za pisanje i nekako... Zato što nisam želela da bude patetična. Sa druge strane, nisam želela da bude bezosećajna, jer to je trenutak, znate, kada vi shvatate da odlazite, ostavljate one koje najviše volite, ona se oprašta sa svojim sinom i to je nešto što je negde možda i najpotresnije. A znate, kada shvatite da ste prošli jedan put koji ste sami trasirali, kada ste doveli u red sve neke stvari koje su za vama ostajale u delovima, ona je to uspela da svoj život posloži, da mu da smisao na samom kraju, da mu da smisao i da shvati da je zapravo izbore koje ona napravila i odluke koje je donosila čitavog svog života su zapravo i doveli do tog trenutka da ona može s mirom da napusti ovaj svet i da zna da ljudi koji ostaju je neće zaboraviti i da će ona moći kroz svoju sliku o sebi koju je ostavila u njihovim životima da nastavi da živi. Ja sam već rekla da je ovaj roman, što se meni tiče, anatomija života i da bi stvarno svako trebalo da pročita, ne samo žene, nego i muškarci. Naravno. Prosto mislim da je ovo, kao što je univerzalna ljubav, tako i univerzalni roman. Da li ste očekivali da ćete dobiti nagradu za ovaj roman? Nisam. Nisam. Apsolutno nisam očekivala nagradu. Šta više, mislila sam da je možda to previše emotivan roman za konkurs na koji sam ga poslala. Uh-huh. To je konkurs koji raspisuje Zavod za udžbenike i nastavne sredstva Istočno Novo Sarajevo, jeste Zlatna sova. I ne znam zbog čega sam ja mislila da je prosto nekako taj konkurs ipak okrenut više toj rodoljubivoj književnosti. Prosto, eto, iracionalan neki stav. I kad su me obavestili, u stvari prvo kad sam videla da sam ušla u širi izbor, ja sam bila potpuno oduševljena. To, mislim da sam se radovala kao malo dete. Kad su mi javili da sam, to jest kad sam videla da sam ušla u uži izbor, ja sam skakala po kući da je moj sin mene tad zaista posmatrao ispod oka i rekao, Bože, mama, šta je tebi? To je, ali zaista neopisiva sreća. A kad su me kontaktirali i rekli su da sam osvojila treću nagradu, ja sam tri puta pitala gospodina Đenića, ste vi sigurni da sam to ja? I on je rekao, da, potpuno smo sigurni da ste to vi, uživajte u današnjem danu. Tako da nisam očekivala. Imam divno iskustvo zaista sa tom izdavačkom kućom i sa žirijem. I eto, ljudi koji su preko tog konkursa ušli u moj život, a na prvo mesto je to Sanja Macura, ja sam dobila najveći životni poklon. Zaista, kada dobijete takvog prijatelja, onda negde je sve ostalo manje važno. Biće knjiga, ali potvrda negde... Da nismo uzalud tu. Da, da, da. Ali pravih prijatelja danas, ja bih rekla malo. Moram još jednog vašeg prijatelja da pomenem, da kažem zajedničkog prijatelja, gospodina Nenada Ubiće Milkića. Da. Ja I sam vas videla... mene. Ja sam videla njegovu preporuku za vašu knjigu i on napisao, Tina, ta knjiga je zaista dobra. I zapravo me tako je sve krenulo, tako me zainteresovalo. Pa evo da kažem, njegova podrška vam je svakako značila. Mnogo mi je važna Nenadova podrška. Nenad je na prvom mestu moj veliki prijatelj. Ja ga ovom prilikom pozdravljam. Znam da će me ubiti ovo. Znam prosto. On je toliko skroman, a ne bi trebalo da bude skroman, jer on je zaista pisac koga izuzetno cenim i poštujem, a kao čovek je takvih vrednosti da zaista malo je takvih ljudi. Da nije bilo Nenada Milkića, ne bi bilo ni ove nagrade i vi ne biste verovatno roman u ovom obliku držali u svojim rukama, jer je on meni zapravo poslao informaciju o konkursu Zlatna sova. On je poslao umesto mene ovaj roman, jer ga ja nisam mogla poslati iz Srbije, prosto pošta više vodi računa o autorskim pravima mojim nego što to sam vodila ja. Tako da je Nenad umesto mene poslao ovaj rukopis i ja sam eto osvojila ovu nagradu. Onda je on stao zaista iza mene, iza ovog romana, tako da sam mu beskreno na tome zahvalna. Ja ću sada da pređem na drugi deo našeg razgovora. O ovom romanu bih mogla da pričam sa vama, verovatno još tri emisije, imat ćemo prilike. Prvi roman smo pomenuli, Mostovi u nama, koji je takođe ovako
dosta dobro ocenjen kod čitalačke publike. Rekla bih ne kao ovi drugi, ali on je namenjen mladima. Jeste, to je roman za mlade. Da. Jeste, i on se bavi univerzalnim pitanjima prijateljstva, ljubavi, ali nažalost ne tako lepim stvarima, bavi se vršnjačkim nasiljem, gubitkom roditelja i žao mi je što je eto toliko aktuelan u poslednje vreme, šta se sve nažalost izdešavalo, tako da ja bih zaista preporučila taj roman ne samo mladima, već i odraslima da se sete kako žuljaju pubertetske cipele, jer nekako to lako zaboravimo. Evo, to je sad odličan uvod za ovu priču. Vi se bavite vaspitno-obrazovnim radom, vi ste profesora tako u jednoj osnovnoj školi u Beogradu. Da li među vašim učenicima vidite neke buduće pisce i pesnike? Ima ih. Ja vodim čitalački klub u svojoj školi i imam 20 učenika koji su pasionirani čitaoci i koji toliko uživaju u književnosti da zaista i ja sa njima uživam u pozivu koji sam izabrala i u poslu koji radim i tek uz njih shvatam zapravo da zaista ima smisla sve ovo što radimo, iako su vremena u kome živimo toliko izazovna za sve nas, za te mlade ljude po najviše, ja bih rekla, i imam utisak i da ih ne razumemo dovoljno i da ih ne čujemo dobro i da taj permanentni šum u komunikaciji koji postoji na relaciji između mladih i odraslih se još više produbljuje, jer jednostavno mi odrasli nekako teško pratimo 21. vek. Teško nam je da mu se prilagodimo, da stanemo, da krenemo u korak sa tom decom i onda izgleda kao da se ne razumemo. I onda kad deca shvate da postoje ljudi koji ih čuju, koji ih razumeju i koji su tu za njih, za njih to bude potpuno fascinantno. I onda se deca vezuju za takve nastavnike i za takve profesore i volela bih da je više prosto nas koji čujemo potrebe mladih ljudi. Vi se bavite i kulturom govora kad u radu sa njima. Rekli ste mi pre emisije da mladi danas nemaju strpljenja da pročitaju duže, ne znam, od 3 rečenice. Tako nemaju. I na mrežama kada neko vidi dugačak tekst i ako ima ono si mor, niko neće da klikne. Jeste, prosto, to je... mi smo živjeli neko drugačije vreme. Jesmo. Mi smo živjeli u vreme u kome je knjiga bila osnovni izvor. Bili smo izvor... mladi, živimo još. Knjiga je bila osnovni izvor znanja i mesto gdje smo tražili informacije. Nažalost ili na sreću, opet sve zavisi kako posmatramo, naša deca odrastaju u svetu gdje su informacije na klik od njih. Više nema, što bi Hermann Hesse rekao, te magije čitanja i pisanja. Ona se izgubila. Naša deca, nažalost, pažnju ne mogu da fokusiraju više od 75 sekundi koliko traje jedan prosječan video na TikToku, što je za mene poražavajuće. Imam utisak ponekad da se vraćamo u praistoriju i da komuniciramo slikovnim pismom, jer naša deca pokušavaju da predstave emocije emotikonima. Ja opet kažem, emocije se ne mogu predstaviti slikama. Emociju moramo da izgovorimo, da joj damo oblik, da joj opredmetimo. Tek tada možemo da je zaista primimo. Znate, kada ja pokažem deci izraze lica određenih ljudi, naša deca sve teže čitaju mimiku. Da li je u pitanju strah ili je u pitanju tuga, da li je u pitanju sreća ili u pitanju besa. Znate, nema, oni više ne mogu da iščitaju emociju sa lica. To je direktna posljedica upravo slikovnog predstavljanja emocije i mislim da je to veliki, veliki problem današnjice, a skraćivanje reči, anglizacija jezika, ja nisam protiv tuđica, da se razumem, one su sastavni deo svakog jezičkog korpusa, svakog jezika i normalno je da primamo pozemljenice, ali to nakaradno, ja bih rekla, prevođenje i na silu uguravanje u svakodnevni govor anglicizama i uopšte kalkova, okazionalizama je strahovito. I u izuzetnom porastu i mislim da nam jezik postaje polako ugrožen pred takvim jezičkim procesima koji su potpuno neprihvatljivi. I kuda će to odvesti ako sada oni nemaju strpljenja da pročitaju, ne znam, lektiru? Kuda bi to moglo da odvede ako sad razgovaraju, ja to kako ste rekli, slikovnim porukama, to bi na kraju moglo da dovede do jedne opšte nezainteresovanosti za bilo šta.
Pa, i to je, kada to je pogledate problem. Naša deca danas i gotovo da ne umeju da komuniciraju jedni sa drugima. Šta mislite, zbog čega imamo toliko agresije među decom? Zato što su oni zatvoreni u svoje mikrouniverzume i prepoznaju samo sopstvene potrebe. Nažalost, empatija i saosećanje kod mladih ljudi je nešto što se gubi. Nažalost, i mislim da je to nešto na čemu bismo morali ozbiljno kao društvo da radimo, ne samo školski sistem. Ali već, i porodica. Tako da. Je, i porodica, i mediji, vi novinari, mediji, zaista. Absolutno, mi moramo da promovišemo prave velika vrednosti. Medija, da. Prave vrednosti. Smekada imali one kulturno-obrazovne programe. Pogledajte danas. Šta možete danas da pogledate na televiziji? Kakve modele, kakve poruke mi šaljemo toj deci? Pa naša su deca divna. Šta im se plasira? Zaista. A kakva nam je čitalačka publika danas? Da li većina pisaca pokušava da negde podilazi? Ili prosto to publika traži? Pa je to jedan uzajamni proces. I sve manje se čitaju, čini mi se, klasici ili kad je reč o ovim sajmovima knjiga koje smo pomenuli. Mi smo imali priliku da vidimo pre par godina štand gde je bila jedna influencerka je bio prepun, a neki drugi štandovi su bili prazni. Što je najgore, bilo je mladih, baš upravo to su ta deca o kojoj vi pričate. Jeste, i nažalost to je nešto što je evidentno poslednjih godina, da se klasici sve manje čitaju, da je nekako ta popularna književnost, ajde da je tako nazovemo, ta književnost koja ne mora da znači da ima upitnu vrednost, znate, ali koja ne dolazi do vrhunskih dometa, nešto što se najviše konzumira među čitaocima. I to je u redu, da se razumemo. Svaka knjiga ima svog čitaoca. Ja ne mogu da vam kažem ovo ne valja ili valja. Ja mogu da vam kažem šta se meni lično kao čitaocu dopada. Ali ono što primećujem jeste da se sve manje čita. Sve se više knjige kupuju, a sve se manje čita, što je potpuni apsurd. Vi kad pogledate, sajam knjiga je najposećenija manifestacija u našoj zemlji. Jel' tako? Znači, stotine hiljada ljudi prođe kroz taj sajam knjiga. Ali vi kada pogledate koliko se knjige realno konzumiraju i čitaju, pa to je poražavajući broj. To je zaista poražavajući. Izdavači nisu nešto specijalno zainteresovani da izdaju neka i dela. I to je tačno. Evo, ja sam pre par dana tražila Steinbecka, recimo. Da. Ne mogu nigde da pronađem. Kao, pa ko zna kad će to ponovo biti. Konzumentizam uopšte, konzumerizam je nešto što je odlika vremena u kome živimo. Sve je ubrzano, sve je instant, ja bih rekla. Pa i uspesi postaju instant. Vi imate, ne znam, i književnike koji objave jedan roman koji bude izuzetno čitan i taj čovek se više posle toga ne pojavi. Dobro, i to je, kako da se kažem, u redu. Možda je rekao sve što je imao da kaže i to je dobro. Meni to ne smeta, ali uopšte ta komercijalizacija književnosti je nešto što nije dobro zarad mladih ljudi kojima treba da pokažemo, koji treba zapravo da stasaju na klasicima, a da usput, uz klasike, čitaju sve ostalo. Ne postoji loša knjiga, da se razumemo, svaka je dobra i svake ćete naučiti nešto. Pa makar ćete naučiti šta ne treba i kako ne treba. Kako ne treba možda da se piše knjiga? I kakve knjige možda ne treba da čitate? Upravo, ali, da biste znali šta ne treba, upravo morate tako. Da pročitati to morate što ne da pročitate. To je ono što ja stalno mojim đacima kažem. Drugari, pročitaj i reci, meni se ovo ne dopada zbog toga, toga, toga i toga. Ali imaj stav na osnovu ličnog iskustva, a ne zato što je neko rekao da ta knjiga nije dobra ili da je ta knjiga dobra. Možda se tebi neće dopasti. A neko je rekao da je fenomenalno. To i sa filmovima. Apsolutno. Ne znam, ne valja, nemoj da gledaš. Ja pogledam upravo i da se meni svidi. Upravo to. Što mislite o elektronskom čitanju knjiga? Evo ako, što se toga tiče, ja sam, iskoristit ću sada zaista sleng, ja sam old school čitač i ja zaista, absolutno, dok ne lisnem prsti, ne okrenem stranicu, ili neki moljac da se vidi, tako neka je, ja nisam ništa uradila. Ali moj problem je tehničke prirode. Zašto sam ja počela da čitam elektronske knjige? Mi u kući više, suprug i ja, nemamo mesta da stavimo ni jednu jedinu knjigu. Ali zaista, u svakoj sobi imamo knjige od poda do plafona i to je već nešto što, kako da vam kažem, postaje biblioteka, sve više, sve manje kuća u kojoj ljudi žive. Tako da iz tehničkih razloga sam ja prešla na elektronske knjige i imam u čitaču, imam hiljade knjiga,
koje čekaju da budu pročitane. Verovatno neću stići za života sve da pročitam, ali ja se iskreno nadam da ću bar veći deo toga pročitati. Tako da bila sam izraziti protivnik tih Kindle čitača elektronskih. Dobre, da, međutim, da, kažem, sada već uviđam negde prednosti koje su i tehničke prirode i ima i drugih prednosti. Ljudi, samo da čitamo, pa kako god. Neke elektronska knjiga, ja prebiram papirnu, ali... ja da mogu da podvučem. Tako je, ako je do toga, da li ćemo čitati, neka budu i elektronske, samo da se čita. Dobro, moram da vas pitam za kraj i u vezi sa nagradama. Vi ste bili u najužem izboru za Ninovu nagradu. Nisam. Ja imam pogrešnu informaciju, ja se ovaj put izvinjam. Ali zašto ne biste i bili? Da. I zašto se ne bi snimio film po vašem romanu? Eto, i to mi je palo na pamet dok sam čitala. Mislim da bi to bilo sjajno, ali pre nego što se odjavim, samo i to da vas pitam. Kako vi danas gledate na ove izbore za najbolji roman? Da li su i one nekako obesmišljene, kad smo već pričali o apsurdu i o besmislu? Ili da li su se kriterijumi negde spustili umjesto da se s godinama povećavaju, da su ranije bili viši i da prosto ovaj žiri više nije taj? Nažalost, jesu obesmišljene nagrade. Apsurdno je ovo što sada govorim, ali prosto je tako. Mene je fascinirao podatak da se na prostorima Srbije i Republike Srpske, znači kada pogledamo sve zajedno, broj nagrada koji se dodeljuju u književnosti je trocifren. Prelazi trocifren broj. Šta vam to govori? Da je nagrađivanje samo po sebi izgubilo smisao. Vi imate više nagrada, rekla bih, nego, kako još malo pa, nego pisaca. Kada imate toliki broj nagrada, onda više ne umete da odredite koja je i ko može uostalom onda da kaže koja je ta nagrada koja je prava nagrada. Vi danas imate jedan određeni broj književnika koji bojkotuju Ninovu nagradu. Sa druge strane, opet Ninova nagrada je institucija, jel tako, tolike godine. Koja sve imena su dobila poslednjih decenija, jel tako, tu Ninovu nagradu. Znači, prosto je, dovedeni smo u jednu apsurdnu situaciju da imamo mnogo pisaca, da imamo mnogo nagrada, da se sve manje čita i da je sve manje kvalitetnih romana koje nudimo čitaocima i prosto bivam zabrinuta za budućnost srpske književnosti. Dobro, ali vi imate buduće pisce, rekli ste mi. Imam, vrlo sam ponosna na to i želim da kažem da dokle god postoji jedno dete koje je spremno da uđe u svet knjiga, da sanjari, da postane neko drugi, da istražuje nove svetove, za nas nema zime, jer na mladima svet ostaje. Ako ih uputimo na pravi način i ako im pokažemo prave vrednosti i prave uzore, onda mislim da nema zime za nas, jer naša mladost je divna. Mi smo problem, a deca su tu da nam ulepšaju svet. Mi smo tu da ih čuvamo i da im pokažemo pravi put. Naravno, moram da pitam samo za kraj. Ova imena nisu slučajno biblijska. Petar, Luka, Andrija i Eva koja je zgrešila, je li tako? Da, da, da. Neću da otkrivam, to će čitaoci sami doći do tog zaključka, ali pričali smo da slučajnosti nema. Nema, zaista. Ja sam imena birala prema tome prosto kako sam u tom trenutku osjećala da junak treba da se zove. I onda u razgovoru sa žirijem i kasnije sa nekim svojim prijateljima i sa književnicima, oni su mi skrenuli pažnju na to. Da li si svesna da svaki tvoj junak ima sudbinu svog imena? I tek onda sam zapravo shvatila jeste da ime zaista odredi čoveka, koliko god sad verovali ili ne u to, ja zaista u to verujem i evo, znači, ovaj roman to i pokazuje, tako da... Dakle, nomen est nomen. Ime mento mori. Tako je, apsolutno. Ja sam uživala u ovom razgovoru. Hvala puno što ste bili moj gost i drago mi je da smo se upoznali. Znam da pripremate nešto novo, ali nećemo tako još uvek da otkrivamo. Eto prilike za novi susret. Da. I kako ste vi meni napisali, Tini, jer ljubav uvek nađe put, ja verujem u to.
ja verujem u to i mislim da je ovo negde i poruka čitavog ovog romana. Jeste. Hvala još jednom na pozivu. Uživala sam i hvala vam eto na prilici da razgovaramo o dnevniku i o ljubavi i da razgovaramo o umiranju, jer umiranje je nešto što se, nažalost, svima nama dešava svakodnevno. Da, to je samo ova dimenzija, ali samo, postoji i druga dimenzija, tako da smrt svakako nije kraj. Kako kaže Crnjanski, nema smrti, ima samo seoba. Tako je, apsolutno. I to je jedna fenomenalna poruka za kraj. Knjiga može da se nađe u Beogradu, ima je tako sada. Tako je, ima je. Ima je u Akademijinoj knjižari, možete nabaviti. Javite mi utiske, s radošću ću ih čitati. Hvala puno. Poštovani gledalci, hvala što ste bili večera sa mnom. Prijetno večer.